Srdačan pozdrav, poštovani gledaoci, petak je 7. maj. Moje ime je Mirjana Bratuljević, pratite Ivanjički dnevnik. Predlažem da i u narednim minutima budete uz nas. Osma sednica Skupštine opštine Ivanjica biće održana 11. maja u sali Doma kulture u Ivanjici. Na dnevnom redu se nalazi 14 tačaka, a odbornici će polemisati o predlogu odluke o rebalansu budžeta opštine Ivanjica za tekuću godinu, kao i o izmeni i dopuni kadrovskog plana za opštinsku upravu opštine Ivanjica i opštinsko pravobranilaštvo opštine Ivanjica za tekuću godinu. Razgovaraće se i o predlozima odluke o izmenama i dopunama lokalnih komunalnih taksi i naknadama za korišćenje javnih površina. Biće razmatran izveštaj o poslovanju javno-komunalnog preduzeća Ivanjica za prošlu godinu i finansijski izveštaj takođe za prošlu godinu sa izveštajem ovlašćenog revizora. Takođe će se govoriti o izveštaju o radu za prošlu godinu turističke organizacije regije Zapadne Srbije iz Užica i programu rada za tekuću godinu turističke organizacije regije Zapadne Srbije iz Užica. Odbornici će diskutovati o predlozima odluka o pribavljanju u javnu svojinu opštine Ivanjica putem neposredne pogodbe po raznim rešenjima. Biće takođe i formirana stalna radna tela Skupštine. Pre ovog zasedanja održane su, podsjećamo, dve sednice opštinskog veća. Podsjećamo vas da je počeo upis u predškolsku ustanovu Bajka. Vrata ove ustanove su otvorena za 65 novih mališana. Upis u ovu predškolsku ustanovu će se sprovoditi u objektu Đurđevak. Roditelji dece mogu dolaziti lično ili prijave mogu vršiti i elektronskim putem portala e-vrtić. Na poslednjoj sednici opštinskog veća je izmenjen pravilnik vrtića koji na snagu stupa od 1. augusta. Upravo o tim promenama govori nam direktorka predškolske ustanove Bajka Vesna Nikolić. Ove godine je usvojen pravilnik koji je izmenjen. On nije u potpunosti nov, ali je izmenjen u stavci da će ove godine imati prioritet i deca roditelja koji su nosioci značke za naše heroje. To su osobe, odnosno ljudi koji su radili u COVID ambulantama i koji su imali priliku od strane vlade Republike Srbije da imaju neke pogodnosti, pa između ostalog i pogodnost pri prijemu dece u vrtić. I ono što, kako ste rekli, što će važiti od 1. avgusta ove godine je da deca, odnosno roditelji će moći da prijavljuju decu tek 30 dana posle rođenja. Ne, znači, ono kao što je do sad bilo da odma posle rođenja roditelj žuri da prijavi dete da je se rodilo u naš ustanov, odnosno takozvani delovodnik, već tek nakon 30 dana od rođenja roditelj može da donese dokumentaciju i da prijavi dete. Ovo je važno, htjeli smo da izbegnemo mnogobrojne nepravilnosti. Pandemija koronavirusa je u mnogo čemu poremetila rad svih, pa tako i predškolskih ustanova. Kako je funkcionisala naša i kakva je bila situacija sa radnim kadrom i sa decom? Kod nas je se odrazilo naravno i na rad. Mi smo imali jedan broj zaposlenih koji je bio odsutan negde u decembru i sad, moram da kažem da sada pre desetak dana mi smo sada imali možda i najveći broj zaraženih zaposlenih. U jednom danu ili u jedno dve nedelje je bilo baš dosta odsutnih, što zaraženih, što izolovanih zbog članova svoje porodice ili iz nekih drugih razloga, tako da smo sada bili baš u problemu, ali smo se mi organizovali, roditelji poštuju protivepidemijske mere, mi u ustanovi moramo se pridržavati svih mera, roditelji još uvek ne ulaze, sve to doprinosi tome da nemamo mnogo obolele dece, mi nismo imali mnogo obolele dece. Predškolska ustanova Bajka ispraća još jednu generaciju predškolaca, a do 21. maja u predškolski program roditelji mogu upisati svoju decu uz izvod iz matične knjige rođenih, kao i uz dokaz zdravstvene ustanove koja je nadležna za pregled dece. Krizni štab je doneo odluku da od danas ugostiteljski objekti u zatvoreno mogu da rade do 22 sata sa 50% kapaciteta. Oni su se odlučili na ovaj korak jer korona brojke padaju. Čak smo pre dva dana bili ispod 1000 novozaraženih na nivou cele Srbije. Predrag Oni je objasnio da su spoj lepog vremena i praznika svakako uslovi za povećanje broja novozaraženih. Doneta je jasna odluka da se kafići i restorani u zatvorenom delu puste, ali pod svim merama poštovanja u zatvorenom prostoru. Radno vreme ugostiteljskih objekata biće do 22 sata, a muzika će prestajati sa radom u 18 časova. Kada je u pitanju organizovanje svadbi i masovnih okupljanja u Srbiji,
Krizni štab je saopštio da to još uvek nije razmatrano. Svi naši građani koji su vakcinisani u zemlji u kojoj žive moći će da uđu u Srbiju bez problema. Nacionalna služba zapošljavanja obaveštava nezaposlene i poslodavce koji su korisnici programa podsticanja zapošljavanja mladih. Moja prva plata da je za lica uključena u ovaj program počela isplata novčane naknade za april. S obzirom na to da izveštaj poslodavca o prisutnosti na radnom mestu nezaposlenog lica angažovanog po ovom programu predstavlja osnovu za samu isplatu naknade, Nacionalna služba zapošljavanja poziva sve poslodavce da je u skladu sa svojim ugovornim obavezama do 10. maja dostave izveštaj za prethodni mesec o obavljenim radnim aktivnostima nezaposlenih koje su angažovali. Program podsticanja zapošljavanja mladih Moja prva plata podrazumeva osposobljavanje nezaposlenih za samostalan rad na konkretnim poslovima u kompanijama radi sticanja znanja, veština i kompetencija za obavljanje posla. Program traje ukupno 9 meseci, počeo je od decembra prošle godine, a nezaposleni su u program uključeni i kod poslodavca iz privatnog sektora 85% i kod poslodavaca iz javnog sektora 15%. Lepa vest za vlasnike poljoprivrednih gazdinstava. Vlasnici poljoprivrednih gazdinstava i preduzeća mogu da konkurišu za novčanu pomoć koju resorno ministarstvo realizuje u saradnji sa Svetskom bankom. Maksimalni iznos koji jedno gazdinstvo bespovratno može dobiti je 25.000 evra, dok će za firme taj iznos iznositi 200.000. Prema rečima Branislava Nedimovića, ministra poljoprivrede, ukupni budžet za ove subvencije je 38 miliona dolara, a projekat će trajati 3 godine. Javni poziv namenjen je voćarima, vinogradarima, povrtarima i odgajivačima cveća. Ukoliko bude više prijava, radit će se rang liste, a prednost će imati manji poljoprivrednici iz nerazvijenih područja. Kada je reč o nabavci traktora, najveće interesovanje je u Priboju i Prijepolju. Da bi se kupio traktor ili bilo šta od mehanizacije, najmanja vrednost mora biti 20.000 evra s uključenim PDV-om. Utorak 11. maja u 19. sati u galeriji Ivanjičkog doma kulture biće otvorena izložba Aide Camović. Aide Camović je umetnica mlađe generacije koja trenutno je na drugoj godini doktorskih studija Fakulteta likovnih umetnosti u Beogradu. Ova umetnica članica je ULUS-a i Novopazarskog udruženja likovnih umetnika. Stipendijskinja je Ministarstva prosvete, a izlagala je na 20 grupnih izložbi. Ovo joj je druga samostalna izložba. U Ivanjici će publici pokazati svoje intimističke prizore rađene kombinovanim materijalima. Aida Camović radove izvodi kombinujući platno, konac i boju. Izložba Camovićeve nosi naziv Ako me neko traži, ja sam u svojoj sobi, a u galeriji Doma kulture u Ivanjici posetioci će moći da vide ovu izložbu do 21. maja. Polako dolazimo i do sportskog bloka. U nedelju 9. maja u Senti ekipa Javor Matisa gostuje ekipi TSC-a. Ovo je važno gostovanje Ivanjičke ekipe jer je svaki bod bitan u borbi za opstanak. Ivanjičani bolje igraju na gostujućem terenu nego na domaćem i to je dovoljan razlog zašto bi mogli da se nadaju uspehu na ovom gostovanju. U klupskim prostorijama održana je konferencija za novinare na kojoj smo slušali kakva je atmosfera u redovima Ivanjičkog superligaša. Pa težak protivnik u svakom slučaju. Znamo da je TSC dosta dobro organizovan, da ima dosta dobrih igrača i širok spektar fudbalera koji mogu da odgovore ovako teškim utakmicama. Ni oni nisu baš u nekoj izglednoj situaciji i naravno da moramo biti pre svega uvereni da možemo da napravimo rezultat. Bez obzira koliko je teško i koliko izgleda neizvodljivo, mislim da samo ekipa koja veruje da može da napravi uspeh, da ona može da ga napravi. Ako ne budemo verovali, ako ne budemo imali veru u sebe, sigurno da tamo nemamo šta da tražimo. U svakom slučaju, mislim da ekipa, bez obzira što nije pobedila ovu utakmicu, može da se izdigne iz situacije, da ima dovoljno vremena i prostora da svi negde prevaziđemo svoje mogućnosti i da zabeležimo pozitivan rezultat u Senti. Pa naravno, mi nemamo više šansu da kažem za neki kiks. Liga je takva kakva je da su svi počeli posljednje vreme da pobeđuju.
Nama, nažalost, bod protiv Proletera nije bio dovoljan, tako da sada ove tri utakmice svaku ćemo morati idemo na pobedu. Atmosfera je, hvala Bogu, super, ne odustajemo i pošteno ćemo se boriti do kraja da ostvarimo naš cilj, a to je opstanak u ligi. Posle ove utakmice u 37. kolu Javor Matiz dočekuje u Ivanjici Čukarički, a na kraju šampionata u 38. kolu će gostovanjem u Beogradu odmeriti snage sa Voždovcem u poslednjem kolu. Posle sportskog bloka i kakve nas vremenske prilike očekuju za vikend i početkom naredne nedelje. U subotu svežije, tokom jutra i pre podneva prestanak padavina i postepeno razvedravanje, a posle podne pretežno sunčano. Vetar slabi umere na istoku Srbije i u planinskim predelima povremeno jak severozapadni. Jutarnje temperature od 7 do 14, maksimalne dnevne do 20 stepeni. Za nedelju ujutru se prognozira hladno vreme i mestimično slab prizemni mraz. U toku dana sunčano i toplije. Vetar slabi umeren u skretanju na jugoistočni i na jugu Banata u pojačanju. Jutarnje temperature od 0 do 8, maksimalne dnevne do 25 stepeni. Početkom nove radne nedelje, sunčano i osetno toplije. Vetar slabi umeren u Košavskom području, povremeno jak jugoistočni. Jutarnje temperature od 5 do 13, maksimalne dnevne dostići će i 30. podeok. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve što smo vam pripremili za danas. Prijatno provedite vikend, hvala na pažnji.